i kada bi dozvolila, znači da bi ispadne njim dobra, ja govorim kako ja, moje mišljenje. Znači, aj kada bi htjela to da uradi, ona to ne bi radila samo da bi ispala bolja od mene ovdje. Samo što što kažem, rekao sam da Kristina nikad ne bi to sebi dozvolila da uradi u realitiju. Bilo šta te prirode. Sad i da želi nešto uradi, ona nikad to ne bi radila u ovoj situaciji, samo da bi ispala bolja od mene. Bolji čovjek od mene i da bi se pokazala bolje napoju pred mene, jer tako. Da, ja sam tako njima, da ne ispane posle da ja ne, to nisam rekao. Dobro, znači ispada u stvari da ja, da sam ja u stvari loš čovjek, ali hoću tebi da napakujem. Misli kako ti sad, vidi, ne! Da ja to namerno ne radim, ne! Ne, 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 misli kako ti sad, ne!